Meštani Čačanskog naselja Prelići i dela Atenice četvrti dan blokiraju transfer stanicu na kojoj javno komunalno preduzeće Komunalac deponuje smeće posljednjih 5 meseci posle požara na regionalnoj deponi Duboku u Užicu, gde je otpad ranije odvožen. Meštani su kategorični u svojoj nameri i ne odustaju od blokade, čekaju gradonačelnika da dođe kod njih u Preliće. Građani su počeli blokadu u petak zbog nepodnošljivog smrada koji se širi naseljem Prelići od otpada koje javno komunalno preduzeće deponuje na transfer stanici. Oni se plaše i pojave zaraznih bolesti jer životinje raznose otpad sa transfer stanice po okolnim ulicama i dvorištima kuća. Nijedan kamion nećemo dozvoliti iz grada sa smećem da uđe, do daljnjeg bit ćemo ovde. Niko nam se nije pojavio od gradskog sektora, niti gradonačelnik, niti bilo ko da je došao. Išli smo kod njih u kancelariju, sve su bile laži, već 5 meseci to traje, da će da to reše, da će da isteraju, međutim niko se više nije pojavio, niti bilo šta rešavao. Sada trenutno čiste grad i odvoze smeće iz grada u Komunalac iza kancelarije. Odatle vrše pretovar i tera se za Jagodinu. Mi ovde nećemo dozvoliti ni jedan kamion da uđe, vratili smo do sada 3 kamiona koje su pokušala da uđu. Čak doteravaju i mrtvu kučad i stoku. Tu ima i krave i ovaca. Danas su potovarili 1 kamion. Život je postao nepodnošljiv. Od smrada ne možemo da izađemo iz kuća, ali nećemo odustati od blokade, kategorični su građani. Pa co vidu, umjesto preko večer vidim lisicu, ono lisicu umjesto mačke. Ja mislim mačka, ono lisica nam se šeta. Ono je katastrofa. Znači, četvrta noć, kako boravim, noć i dan, ospavam 2-3 sata, evo vidite i sami mušice lete, ovo je katastrofa, ovo je neizdržljivo. Znači, samo molim našeg gradonačelnika, direktorku, da ovo nešto se vidi, da ne bi pre skupštinu, ovo je nepodnošljivo, možda odete tamo da vidite gde stoka crknuta, gde je sve, to je nepodnošljiv smrad, a pogotovo danas će bude vrućina, možda i sad osjećate da je ovde katastrofa. Oni su odlučni da ne odustaju od svojih zahteva i transfer stanicu blokiraju i noću, a za noćne blokade obezbedili su montažni kontejner u koji mogu da se sakriju od kiše i hladnoće. Ovo je opasnost koja vreba za ceo grad, jer je deponija stvarno prevelika i preti da se proširi niže dole niz Moravu. Ovo što se radi ovde je za dobrobit prvenstveno, generalno da sad kažem, ovde građana našeg celog Komunalačkog polja, ali je ceo Čačak s ovom divljom deponijom u opasnosti, kako bih rekao, jednostavno prevelika je deponija. Isto bih napomenuo da bih zamolio čelnike grada Čačka, oni su sigurno upoznati sa ovom situacijom, da nađu rešenje što pre, da probaju da pojačaju odvoz smeća odavde, da se ovo što pre završi i da možemo svi mirno da živimo, da nastavimo da živimo koliko je normalno u ovim uslovima se živi. Učesnici blokade su odbili poziv gradonačelnika Čačka da prekinu blokadu i u ponedeljak dođu na sastanak u gradsku upravu. Ističu da ukoliko predstavnici vlasti imaju nešto da im kažu, treba da dođu kod njih na blokadu u Preliće. Da li gradonačelnik ovog grada smatra da smo mi građani drugog reda? Ne razumem, da se niko ne pojavi. Ovo je čista zaraza. Ovo je problem grada samo. Nije samo nas meštana ovde. Problem grada. Tu nam je bolnica, tu nam je sve. Znači, jednostavno, zanemarili su nas. Šta planirate za dalje? Videli smo, gradonačelnik se nije pojavio. Šta ćete dalje? Pa, kada će biti do daljnog? Čekamo, znači, ovde se neće dovesti ni jedan kamion. Znači, dok se ne očisti livada, dok se ne očisti sve ovo smeće, da ovde, znači do daljnog će biti blokada. Danas se u Prelićima na blokadi nije pojavio ni gradonačelnik, niti neko od gradskog rukovodstva. Ljudi su ugroženi, a rešenja i dalje nema.